Znači, sklapaš ovo govno, be. Alo, cigane. Abe, ajde, be, prošlo, be, će, kređeš da sklapaš, be, bote, be. This from Kuru. Yeah! Ili ovi malečni? Mast, ovi veliki. A na osnovu čega ti to znaš? Pa tako što znam, sam gledao u pasulj. I pazi bote, a be gazim be neki šrafovi be, ej be. Šta je be ovo be? Kad si čumure. Znači, pazi sad da ove žice ne uđu. Viš kakav je opran. Čist. E, tu ćemo napravimo hrvatsku pauzu, pa puštamo klip kad ga gospodin sastavlja u kompjuteru. GG. Da li to prevodite kraju? Čeo to. Pa gde su sad njegovi? Šrafi bi ne di govna. Neće ne ulazi lepo. Pa dobro, gurni ga tako i toliko. Opa, evo ovaj uš. Beži ruku da se vidi rad. Ušraf. Beži me prs. Sjajno. E to ovdje ne treba. Perfekcija. E ovdje treba nešto, pogledaj ovdje dva. Šta će ti bet? Debilu be! To se stavlja kad se stavi u kompjuter be. A nije viš da ima ovo da se na njega drži. Kakav bot be. Ima njega. To radi. Dobar je, dobar. Ajde, trpaj se u ovo. Da ti si ostavio sebe kompjuter na terasu? On se sad umrzo, be, te napolje minus 300, be. Lele, sine, gledaj ga. Sam nisi kiša, kiša da počela. Pa to nema sad ledeno, be, gledaj. Li. Divo se, a? Sad će stavi krto, samo će bude... A ovo nisam ubrisao. Ma, to stavi. To ću kasnije. Brže će izguri memorija na kameru, malo pre izgubi smo ono onaj klip. No, e, ja ću pauziram, pa ti kad ti setiš ovo da radiš će reći. No. I evo ga. Finalne... tačove. Možda je provali. Wow.
Pazi, kad je telefon autofokusirao, e, sad su ove, a malo pre ove, to aj profesionalizu. Wow. Wow, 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 wow. Vidite ovo govno pedersko. To se ovako drži. E, a kad ti stoji ovako, onda se pune, a? Ovako kad stoje džojstici na četvorku, onda se pune automatski. Nisam znao za to. Pa ovo je sjajno, pazi, imate čak... Ovo i nema, be. Povojte govno, be. A ne, s ove strane. Ovdje može da se uštekuruje ovaj za zvuk. Viče, fali jedan šaf. Ovo je za zvuk. Viče, fali jedan šaf. Pa dobro. Pa šta da mu i radi? Eto ti ga tu. Ne, pa bio je tu. To uzeo sam taj, još jedan treba. Ne, bitno, može to sa tri da radi. Ne, ne, neće. Pa uzmi odavde neki šor da gleda. Ajde će da se nastavi kad ovaj nađe šraf. Opa! Čeo si, be. Čekaj, ovo ide ovako? Da! Ali obe što je ovako... Fokusiraj! Gledaj kako ga nabada. Evo ga. Kako se treba nabode sve ti jebe. Pa tako. Čekaj, be, nije ovako. Te ide ovo. Pa šta ste to uradili? Ne znam ko ide. Lele, pa to su jednom oba stavljaju. Pa nije šta uradit? Ovo koje vate? Šta uradit? Ovo koje? Lele, lele. Spržila si. A ne prdi sad jebem tu. Evo ti. Evo ovo. Trebalo bi da je tako da gledam. Pa nije me više su mi ježivci me druge strane me, da si me bolesti. Al tako upada po oblik. Pa tako upada po oblik kad će sprži na matiču. Pa kako treba onda se ti? Jebe majmune. Će sprži žrafičku. Čekaj. Pa tako sam ga ubao sve ti. Mrž be majmune, vidi se na klip be, ne može tako. Beži be, pusti dok radi. Može. Ne znam da mi bode čovjek. Evo. Kako si be to uspeo? A što si gubao tu što nije zapaljeno? Pa može li u ovu drugu? Pa može. Neće. Hoće be. Ne ulazi u drugu. Može ako ovako ostaje. Si oboleo, iste su rupe. Isto be, bo tebe. Nisu, viš da su obrnuto. Gledaj sad na obrnuto. Pa onda ga stavi u prvu, jedem ti sve. Pišem ti u sve. Se bije samo, ne da se zatvori, da se muči ceo život. Čekaj, belo, ovde, ovamo, lele. Neće. Lele, lale, kakav nub. Neće, neće. I to zadnju napajanje u vodi. Lele, i ovo treba. Oh. Tebe drugi ovaj sa tebe. Oh. It's... Uh. A evo ga. SSD. Čekaj, ne mogu snim SSD. Ne vidim od tebe. Pa jebi ga, vidi od njega. A pa on se nakrivio na gore, viš. Evo ga ovdje, pogled, pogled. Iskosio se. Možda treba ovo kove. E, imamo problem. Šta je sjebao si SSD? Neće. Pa zatvori si crkvu. Evo ga. To je to, liče napredo. And the graphics.
A sada najteže. The hardest part. The past. E, natrpaju na koda curivat. Where's the paste? Pa idi uzmi be za zube. Where's the paste? Ne, be, lepo sam autofokusirao ove. Ti će nešto fokusiraš. Pa šta ga tupiš be sad tamo? Where is Schraftsgear, Schraftsgear? Da trpe onako da se cedi. Dosta! To se stavi be na sredinu be, grašak be, pravi, cigane sam, be, glupi be, mrš be, je govno jedno. Glej šta je lik uradeo be, psujte ga be, psujte ga be, mrš, mrš. Eto, kod tebe sve ti je rom. Epsko jedno. Znači, govedo, pogled, x stavilo be. Pljuješ mi po mobilni majmune, mrdaju. Oh, dobro. Čekaj, čekaj, da snim. Eto, sad uložim. Ajde. Ne možeš, čekaj. Pa šta urade? Imam ga, imam ga. Oh. Sam ga ne tako? Da, kao si. Ne znam da li je ne tako, to ne vidim. Ja vidim. Pa ali jeste? Pa nije. E, debilčino! Jeste. Nisi povezao ventilatori. Jeće, možeš? Evo ih ovde. Pa će, može. Sigurno. E, moram napravim pauzu da obrišim telefon iz silne izrakotine. I evo ga, vraćamo se. Pa kad pre? Pa to je brzinski. Abe, autofokusira mi se ovo sa strane. Autofokusira i ti njega. Abe, možda su mu stvarno trebali prvo ovi. A šta će tebi ti sad koristiš pasivno? No, pa eto. Ko još koristi ventilator? Nema više, nema ni ovde. Do kraja onako da pukne. Onako maksimum. Eh, kreši mire. Everything is over, a kako ću sada ovo... Pa ne, pravo ide ovaj, pasiv. Kako hoću posle, dobro. Pa posle se prti. Sam kreštio se. Connect. Čovjek ime mora se prši na obriše. Le, ništa onda, pauza. Nešta su čaša, le. Pauza. Evo ih, tvoje čaše. Da bi šta ću tu čaša? Gle, onaj prošli oblik. Ona je prošle čaše. To je sjajno. Ali što ovaj LAN kabel ovde? Možda bi trebalo da zatvorim kutrište. A, voleo. Ću pauziram ovde da se ne istroši megabajt. Ajem startovao sam. E, čekaj, čekaj! Ma, mora snimim da je pasivno, be, brate. Če, kažu, namestio ga nije. E, ne, vuči. Pa, dobro, stao se, vidi da nema ventilator, če nigde. Evo ga, nema, čekaj. Nema ni ođe. Evo. E, pa, valjda se vidi, ja ne mogu. U svakom slučaju, nema. Ajde, liče. Ajde, kreši ga. Čekaj, be, pa toliko li se čuje, evo. To se čuje be napajanje be. A idi u BIOS, idi u BIOS. To staro mnogo bučno, da. Skini mu klokić. Ne radi, da se pusti. Jebem ti čubre be. Taman smo mislili da ćemo postignuti značajne napretke u izradi.
ovog Kršimora. Ali, evo ih ventilator. Noktur broj 1, Noktur broj 2. Hoće li? Evo se, pali gumlo. Aj. Pali se, kurac. Pa šta je od ovog tastatura, ne razumem? Pacarka tastatura. Čuk i delo. Moram vidim baš koji je kabut. Interesujem, ako je malo. Ajde, pauza. Abe, ispade. Opa! Kolika temperatura? Murš. Kolika temperatura? Murš. Skini mu klok, majmune će je pregori. Neće odmah. Pa neće odmah. 15, 20. Gde je ovde? Skidi klokinu. Ali čekaj, prvo se viraj to. Na 100. 100. Ovo da stavim na 16. Aj. Pasivno hlađenje. Uber više se čuje nego što se čuva. I to bez ventilatora. Bez ventilatora. Oni se ne čuva. Pa što si skinuo? Se uzme ono... EVGA. Evo. A easy. Se naruči sad, ako da stigne. A će stigne. Ako nam čuješ preko onog triggera će stigne za 30 dana. Dve nedelje. Dve mesec. Dva mesec. Gospodine, mislim da je došlo vreme da vi napustite ovaj objekat. Pa da vidimo temperature i može. Zumbiram ekran. Pa nije ovo što je be toplo, be. Pa mrni be to govno line be. 46. Čekaj da vidim. Nema internet liče. Ne, ovo je gigabajt. Čekaj. Beži be to govno. Što neće se poveža? CPU 0. Postigli smo rekord. Gledaj iznad. 0 stepena. To je gledaj ladi. Pa dobro, no ako dođe bete do 60 i drži ga na 60. Easy. Pa easy. 40 je sasvim profesionalno. Ma da sumnjivo mi nešto da je 40. Šo? Pa obično ide 60-70. Pa brate, overclockovanje sad nije. Kad ide. Diže još da pada be brate. Pa dobro. To je sjajno. To je to. Znači može i na pasivu. Pozdrav.